Zašto kada, zašto je reality nije ozbiljno? Ovaj reality će tek da bude ozbiljan. Čekaj, jel... Peco, ti si stalno pored nje, samo da bi bio u kadru. Jes, pusti me i ti kadar. Ne, ozbiljno, tek je nešto mi sprnja mnogo s ovim ljudima. Nije mi, znaš šta, ne mogu da izgledam svoje mišljenje ovdje, imam ga, ali ne mogu danas sve situacije, što je ovo, ne znam što da pričam. Pa ne znam više što da kažem. Vidiš šta ti, to ja osjećam, majke mi, ja, gledam da li me ljudi jebu, da li sam bolestan, da li sam debil. Oni su bolesti. Majo, ja ne znam, ovdje se... Majo, ja ne znam ko je tebi rekao da si luda, reci slobodno, da vidi narod ko je luda. Pa dobro, za tebe znaju da si luda, slušaj. Nisam ja luda, ja kad vidim kakvi su drugi, ja sam odličan. Nego, ovdje osjećanje se meša, majke mi. Mislim, nemam osjećanje, nego sviđala mi se jedna cura. Mislim, simpatična mi. Dobro. Ovo je Sofija, baš je. Samo nisam znao da sve ovo iza sebe ima, devojka, majke mi. Ne sme maturu, neću maturu da diram devojku. A što mi svi smatraju s prednjom, a? Ja nisam za sprnju, ozbiljno. Ba sam dobar dečko. Ajme, hvali ti malo. Ja bi te hvalila, ali te jebe nadimak. A zove me Peđe, rekao sam ti. Da nisi Peca, lako bi ja s tobom. Šalim se. Ma nema sad tu šala. U svakoj šali pola isti. Ali si Peca, jebate. Jesi. Ma šta te briga za Pecu? Kako ga zovu? Peca Viagra. Peca Viagra. Sunce ti jebem, zavis to. Jebem ti život. A mene možda zoveš Peca Crna Mamba. Pa, znaš zašto su ga prozvali Viagra? Šta? Zato što mi pričao da mu je za ovu trebala Viagra. Za koga? Pa za koga. Nije za mene sigurno. A ne, a to... Pazi, ja se uzdržavam sa životom. Majo! Grebi me, ne smeta mi, majke. Ni njemu nije smetalo. Ozbiljno? Šalim. Nismo imali te scene, bilo nam je lepo. Pa što se onda... Ma nemo veze, bolje što okončimo. Michael Kors, NK. Što se... A, dobro, nećemo, nemoj ni da pričaš. Ma jok, to je to. Je sve okej? Jesam, je zahvala. Kakav si barbika. Ček, imaš familiju u Vranovu, ili da? A? U Vranovu imaš porodicu. Šta je Vranovo?